ja ovdje igram nastavnu ulogu. To se to zvalo Satara Mica, bilo i drugih. Dakle, Kroha Jagovića, koji se u nekom privremenom azilu oporavljao možda na gudara koji ga je zadesio i žanrovski pokrivan mu onaj deo horora. Ovo je sad Čekiće nešto. Dobar dan, još jednom. Branko Jagodić mi se obraća trenutno. Pre svega mi jako drago što smo se ponovo okupili u istoj ekipi sa proširenim sastavom na ovaj, na nov, mislim, na nastavku onog gde smo stali. Što se tiče mog lika, on se vraća iz Francuske, iz Pariza posle nekoliko godina i zatiče imanje u raspadu i tu kreće ovaj ceo zapad. Stvarno me jako drago, nadam se da ćemo, mislim, tekst je duplo bolje što se najvešno tiče nego prvog serijala i mislim da ovaj će biti zaista uzbudljivo, sjajno i eto, radujem se da počnemo. Meni je drago da sarađujemo sa RTS-om jer smatram da je ova serija zaista, da je njoj mesto na RTS-u. Dogovorili smo se oko svega, krećemo snimanje, ja ne znam šta više da vam kažem, pored kolega koje ovdje vidite, tu su još i Slobodan Mićalović, Nataša Minković, Stevan Berdinovački, Rale Milenković, Ima Bosinčić i tako dalje, tako dalje, vam vremen za celu ekipu. Polovinu bi ovo otprilike nekada ćemo početi snimanje i snimanje bi trebalo da traje negde, pa recimo do kraja oktobra meseca. To je ono što je planirano. A ono što smo se sada trudili s obzirom da smo prešli na RTS i da radimo ovaj serijal za RTS, to je da ovaj serijal bude sam po sebi jedna zaokružena celina. Znači da se može gledati nezavisno od toga da li ste pre toga pratili prvi deo ovaj serijala ili ne. U tom smislu, znači on autoktona celina zaokružena. Kažem da mi je veliko zadovoljstvo što igram sa ovakvom ekipom i što sam dobila priliku da igram u ovakvom projektu. Kad sam čitala, ja sam ostala bez teksta, nadam se da ćete i vi budete gledali. O mom liku neću mnogo da pričam zato što je nov, pa ne znam koliko mogu i šta mogu. Ali eto, nadam se da neće razočarati ekipu, a ne gledam. Normalno da ovaj deo treba da bude mnogo bolji i ambicioznije nego što je bio prvi deo. Zato što ja uvijek sam inspektor Oto Punc. Nekako mu dođe kao da treba da zavede vred. To bi bio zadatak u serijalu 12. epizoda. Uz malu pomoć prijatelja, jel? Ali da ne otkrivamo baš sve detalje, bit će jako uzbudljivo. Da ne ponavljam što su kolege rekle, zaista je scenarijo fantastično napisan, ja Đorđu čestitam ovako javno, zaista na velikom trudu i naporu koju je uložio. Ja ću da se ponovim, da kažem da se zaista radujem, što ću ponovo biti sa svim ovim ljudima. Mi smo radili u izuzetnoj atmosferi, ozbiljnoj, ali relaksiranoj, tako da se veoma dobro poznajemo i pretpostavljam da ćemo napraviti još bolju stvar. Ja igram tu Mari Šveni, dadilju, koje su sad spremili neke nove detalje i momente da ne otkrivamo i sigurna sam da ćemo da napravimo izvanredno.